brano nam je kada naše čerke brinu o mamama i kada žele da im budu uvek mile, lepe, drage. Tako je i jedna čerka prijavila svoju mamu Snežanu, koja je sada sa nama ovde već spremna, ali pre nego što je vidimo kako ju je naša doktorka Brankica Tepavčević iz BT klinike sredila, hajde vidimo kako je to izgledalo pre. Zovem se Snežana Prčić, imam 48 godina, iz Raške sam. Za transformaciju u praktičnoj ženi prijavila sam se zbog nezadovoljstva svog fizičkog izgleda. Zaposlena sam, imam ćerku od 22 godine. Inače sam samohrana majka već 20 godina. Ćerku sam podizala sama i uz pomoć moje porodice, uz pomoć njenog oca. Jako je teško biti samohrani roditelj. Ja i dete smo usredsređene sve vreme jedna na drugu. Vrlo često moram da budem i otac i majka. Najteže mi je bilo da gledam svoju ćerku kako pati zato što je razdvojena od svog oca. I sve ove godine sam radila na tome da i njen otac učestvuje u njenom životu, da bude i za školu i za vaspitanje uz nju. Često sam zanemarivala sebe, tako da i pored posla koji sam radila, ja sam svo svoje slobodno vreme posvećivala svojoj ćerki, jer htela sam da što više vremena provedem sa njom i da taj odnos koji imamo bude dublji i iskreniji. Najviše sam nezadovoljna zato što izgledam umorno, a nisam umorna. Izgledam tužno, a nisam tužna. Imam bore oko očiju koje me čine da izgledam umornija i koje mi se ne dopadaju i zbog toga sam rešila da to promenim. Takođe, volela bih da uradim i usne, da dobiju na volumenu, da izgledaju prirodnije, jer s godinama one su postale tanje i izgubile su volumen. Mislim da izgledam sasvim normalno za svoje godine, ali jednostavno želim samo da sklonim ovaj umor sa mog lica. Nakon transformacije mislim da ću se osjećati ispunjenije, zadovoljnije, srećnije, da ću imati više samopouzdanja, a samim tim i svojoj ćerki ću biti lepša i biti bolje. E, Brankice, čuli smo priču Snežaninu. Prijavila je ćerka ovde sa nama u publici, dobro nam došla. Sada ćemo i da vidimo tvoju mamu, ali pre toga da pitam našu doktorku Brankicu iz BT klinike kako je sve proteklo, šta ste radili, to ćemo vidjeti kasnije, mislim, konkretne rezultate, ali kako je proteklo sve za početak? Pa evo ovako, imali smo jedan ovako divan zadatak. Snežana je jedna, vidjet ćete, divna osoba koja, zahvaljujući nekim svojim uslovima života, možda delovala u licu malo starije nego što njena, da kažem, energija, konstitucija i ostalo jeste. Mnogo je to lice davalo utisak da je starija, a ima dobru energiju, dobru građu, vitka, zgodna i izgledaće sada kao drugarica, kao starija sestra svoje ćerke. Da li će onda biti zadovoljna, pošto ona silno žela da je mama bude... Pa svaka ćerka želi da je mama bude lepa. Da, kako smo malene gledali nekako naše mame. Jeste, nama su mame i uvek želimo da su još lepše, još lepše. I drugo, mi gledamo onim očima kad smo bili deca i kad te bore suštini nisu ni postojale. I ono što smo uspjeli da uradimo kod Snežane, to jeste to da se taj tužan izraz lica koji nekako ako sa starošću ide, ali kako mi starimo, ako nemamo taj višak kilograma na telu, pa da nam je lice zategnuto, i ako smo vitki,
i dobro izgledamo, lice samo po sebi pada, jer proces ustaranja jeste prirodna ta atrofija masnog tkiva u predelu lica i zato mi dobijamo i bored. Koža gubi elastičnost, masno tkivo nestaje, kosti se malo menjaju i mi dobijemo bore i dobijemo jedan taj spušten izraz lica, tužan, zemljen, pa jeste. Sve to ide nekako prirodno. E, u ovom slučaju kad nemamo više kilograma, pa da kažemo da sami od sebe smo zategnuti, što je mnogo bolja varijanta imati dobru liniju, to gojazno samo po sebi nije više ni, da kažemo, ni poremeće ishrane, nego se tretira danas kao bolest. Do sada je bilo kao poremeće ishrane, sada je to bolest, jer nosi sa sobom mnoge, da kažemo, probleme. E sad kad je neko ima dobru liniju, nema više kilograma, dobru energiju, da kažemo zdravo živi, zdravo se hrani, lice je najlepše uraditi i onda je pun pogodak. Onda imamo kompletno jednu osobu koja izgleda sad drastično mlađe nego što je bila kad je ušla. Ćerka će, nadam se, biti zadovoljna. A ono što ćemo mi najverovatnije kod Snežane postići jeste da je vratilo se njeno samopouzdanje, nekako vera u sebe, ona se bolje osjeća. 90% pacijentkinja posle svih intervencija kaže: pa ne znam kako, ali imam više energije, sve mi je lepše. Zato što to iznutra dođe nam ta energija, imamo bolju više. Jeste. Jel u ovom periodu žene kako ulaze u tu menopauzu o kojoj se toliko priča, ja mislim da je sve to možda malo i prenaglašeno, ali padom tih hormona, to je nešto što je stvarno objektivno, padom hormona smanjuje se ta vitalna energija potencijalna, smanjuje se malo i samopouzdanje i sve ovo doprinosi da se žena bolje osjeća. I čim je žena bolje o sebi, bolje je svima ostalim, mislim, mi smo mnogo srećniji. Sigurno, pa normalno. E sada, pripremi se tvoja mama, upravo izlazi Snežana, izvolite, stanite pored svoje slike od... Sve što je bilo. Nadam se da nisam preterala. Nikako, dakle, jedna lepa mama, lepa žena pre svega. Snežana, moram da pitam prvo ćerku. Je li zadovoljna? Jesam. Pre svega želim da se zahvalim doktorki Brankici. Zaista efekat je fenomenalan. Mama deluje mnogo odmornije, lepše i što se mene tiče, ja sam prezadovoljna. E, sad da čujemo i Snežanu. Svi komplimenti ako mene pitate za izgled. Hvala. Prvo da se zahvalim doktorki Brankici i njenom timu. Prvenstveno zato što su jako stručni i ljubazni. Vidite moje promene. Ja sam prezadovoljna. Kako mi kad ste se pogledali u ogledalo? Šta ste prvo osjetili? Kao da nisam ja. Kao da nisam ja. Ovo sam ja pre 10 godina. Da, jeste li tako izgledali nekog izbranije? Da. Baš tako. Šta bi najviše bilo smetalo pre ovoga svega? Šta je to što na našem licu kad ste se gledali pa kao, jaj da mi je ovo drugačije? Šta je to? Pa eto, podočnjaci i jednostavno lice kao da mi je palo. Tako, taj neki osjećaj. Hteli ste da ga... Jeste, malko samo da neku vedrinu dam na svom licu. Je li to sada, kako izgledate, ta vedrina, je li se tako unutra sada i osjećate u stvari? Pa, da. Inače, ja sam pozitivna, tako da, ovo je samo plus. Plus, samo dodatak, da. E, Brankice, šta ste vi to radili u stvari? Evo, konkretno kod Snežane, imali smo zadatak da te početne znake starenja, da kažemo, ublažimo. Tu atrofiju lica koja je dominantno kod nje bila u tom središnjem delu. To što ona kaže ima podočnjak i kad se ustane, iako je odmorna, ona deluje samo sebi umorno. To je taj nedostatak tog dubokog masnog tkiva koje je vremenom kod ovako mršavih žena izraženije nego kod onih drugih. I on vremenom se baš pokaže i delujemo tako umorno. Mi smo vratili taj volumen masnog tkiva koristići njeno sobstveno masno tkivo. Šta znači to? Odakle ste uzeli to masno tkivo? Da kažemo, došlo joj je u glavu. Stvorilo se. Tako da smo uzeli njene sobstvene masne ćelije, stavili smo, nadomestili smo ono što mi je. Ono što me pitaju koliko to traje. Masno tkivo mi faktički transplantiramo. Mi hoćemo da ono živi na drugom mestu. Mi smo uzmeli žive masne ćelije i presadili ih na drugo mesto, u ovom slučaju na lice. I ono što mi želimo da te masne ćelije tu i ostanu. Znači, kod ove tehnike je vrlo bitno da se
ni ne pretera, a da se stavi dovoljno da te ćelije mogu da prežive i da se stavi dovoljno da imamo dobar rezultat. U slučaju da preteramo, masne ćelije ne prežive, one propadnu i onda nismo dobili pun rezultat. E, stavimo dovoljno toliko da imamo dobar rezultat, a da one prežive. I su u toku jedne intervencije, koliko se, da kažemo, dobrom tehnikom to presadi, otprilike 80% masnih ćelija ostane da preživi, ono ostane tu mestu i ja volim da kažem, mi sad starimo iz nove pozicije. Svako ima svoj tempo starenja i nastavit će da traje tokom života. To da stari, ali to sada naše, dakle, to je naše ćelije. To je naša ćelija koja živi sada na drugom mestu. I to je prednost ove, da kažem, metode, jer te ćelije koje smo mi presadili, one tu sad ostaju. A ono što imamo od masnog tkiva kao još jednu, da kažemo, prednost, jeste ta regenerativna sposobnost, jer ove ćelije u svom sastavima i faktore rasta i ekosistem ćelije koje pospešuju da i njena koža bude jedrija, lepša, zategnutija i imamo, znači, dupli efekt. Nadoknadili smo volumen, a vremenom koža postaje svojim sopstvenim mehanizmom mlađa. U stvari, to je neki najprirodniji način. Jeste, jeste. E, ono što smo još korigovali malo, kod Snežane je došlo do pada, da kažemo, kapaka i obrva na dole. Mi smo to podigli, vratili smo na gore, otvorili joj pogled i ona izgleda sad manje umorno, svežije i oči su joj veselije. Ono što ona nije imala ni u mladosti, to smo malo korigovali, volumen usana. Znači, tu jeste, tokom starosti volumen usana padne i koji imao jedri pune usne, kako starita, volumen se smanjuje. E, kod Snežane ona nije imala nikad bila mlada neke pune usne i onda smo dodali za nijansu možda više nešto ona je želela, ali će biti savršeno kad se navikne. Dobro, ovo je nedavno rađeno, tako da, ali ja iskreno mislim da to nije pre... Ja ne volim kada vidim žene koje su kukom spoda i kukom potkice, ali to kod vas nema ničeg, tako da ne brinete. Tu ćemo u jednoj emisiji posebno pričati o toj estetici, ko što voli. To možemo da pričamo mnogo o tome. Ali voli bi to najviše zbog mladih, da oni ne krenu tim putem. Ove naše dobe ne krade šta hoće, više briga me. Naše to neće, to je problem što te mlade upravo baš to hoće. Treba da malo da... Malo na toj svesti mladih devojaka treba poraditi. Da. I jedna stvar isto što Snežana, recimo, da kažemo, ima nos koji jeste za hirušku intervenciju. Ona se nikad nije na to odlučila iz straha od hiruške intervencije. I ako mene kao plastičnog hirurga neko pita, ide nos za hirurgiju, je upravo ovaj. I efekt na ovakvom nosu kad se radi hiruška metoda je najlepši. On je tanak, znači višak kosti se otkloni i imamo najbolji rezultat. E sad, Snežana je ti pacijenta koji ne želi nikakvu hirurgiju i ne želi ništa i onda smo doprinili, da kažem, ja nisam estetski toliko zadovoljna rezultatom koliko je ona. Hirurgijom bi se postigao ovde pravi rezultat. Nisu svi nosevi, da kažemo, za svaku vrstu intervencije podjednako podobni. Kao i u opštoj medicini i u drugoj medicini, ako imamo pravu indikaciju, pravu terapiju, imamo odličan rezultat. Tako i u estetici, ako imamo pravi simptom, pa terapiju, da kažemo, na to, dobijemo pravi rezultat. U ovoj slučaju bi bio idealan rezultat hiruški, međutim, kada neko ne želi, nema medicinskih indikacija, nema problema sa disanjem, nema ništa, ona se odlučila, ja sam malo je sugerisala, nije nešto to odmah prihvatila, ali smo posle zajednički došli, mi smo podigli blago vrh nosa. Sad, ovde nemamo profilnu sliku, nadam se da ćemo imati... Ako imamo profilnu sliku, posle da vidimo... A čime? Kako? Pa ovdje smo iskoristili neke konce kojima se zateže uglavnom lice, koje smo iskoristili za zatezanje nosa, odnosno podizanje vrha nosa. Tako da njen nos izgleda lepše, ona je prezadovoljna. Da, presušno. A nije ni očekivala. Nisam, baš je bilo veliko iznenađenje. Ajde, kad sve neka i to. Yes. Ajde, zato je rezultat ovakav. Yes. Hvala vam obema, Brankici iz BT klinike i Snežani koja je bila ovdje zahvaljujući svojoj čerki. Svi vi koji želite da nešto uradite kako biste se osjećali bolje, slobodno nam se javite. Ako želite nekog da prijavite, nekog ko vam je posebno drag, da mu pomognete, da ga raspoložite, tu smo za vas.